Iskustva Slovenije, članice Evropske unije koja predsedava Savetom Evropske unije do kraja godine, su dragocena, rekao je danas prilikom posete ambasadora Slovenije u Srbiji Damijana Berganta, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Od Slovenije može mnogo da se nauči, posebno kada je reč o razvoju industrije, tehnologije i korišćenja evropskih fondova, dodao je Vasić. Je zaista imamo dosta zajedničkih tema. Slovenija je zemlja u Evropskoj uniji i predsedava Evropskom unijom do kraja ove godine, a mi imamo dosta projekata zajedno sa Evropskom unijom, a dosta sličnih i tema i u saradnji lokalne samouprave, u odnosu sa centralnim vlastima, u razvoju poljoprivrede, turizma i industrije, i ja mislim da će ova poseta izuzetno biti uspešna što se tiče grada Pirota. Vidjet ćemo da li možemo da sarađujemo na nekim projektima, ali se radujem da, kao što mi je kolega rekao, posle 40 godina su posetili bratsku opštinu Babušnica, dakle, treba raditi na obnavljanju tih veza, a mi smo naravno zainteresovani da u saradnji sa ambasadom takođe imamo neki grad u Sloveniji sa kojima ćemo dobro sarađivati. Slovenački ambasador Damijan Bergant je rekao da ovakvi razgovori mogu da utiču pozitivno na dalju saradnju. Važno je da saradnja počne na lokalnom nivou. Naš posao nije samo da sedimo u Beogradu i da radimo na međunarodnim odnosima između dve zemlje i regionalno, nego i da posetimo i druge krajeve Srbije. Veoma sam bio iznenađen kad sam juče prolazio ovde po gradu Pirot, kako je sređen grad, kako je gotovo da se brine o zaštiti životne sredine. Vidim da se otpadni materijal separatuje, znači ide za neke vrste korak dalje, toga je nešto ovako još nisam video u Srbiji, tako da to je veoma pozitivno i veoma puno se ulaže u ove projekte zaštite životne sredine, tako da mi to svakako podržavamo i podržat ćemo i u budući. Sa ambasadorom Slovenije bili su i ministar savjetnik Dejan Vladić i predsjednik opštine Sevnica Srećko Ocvirk. Oni su juče posetili bratsku opštinu Babušnica. Opština Sevnica ima iskustvo, 40 godina natrag se pobratila sa opštinom Babušnica zbog gospodarskog privrednog interesa. Lisca Sevnica ima obrat u Babušnici koji dobro radi. Sa sličnim problemima se bavimo na različite načine i dobre prakse iz Srbije u Sloveniji i Slovenije u Srbiju može se preneti neka iskustva koji može unaprediti i vaše i naše lokalne zajednice. Ja sam oduševljen kako vi rešavate probleme tu u nekim drugim krajima. Ja sam prvi put tu i mislim da se će ova suradnja između Babušnice, Pirota i Sevnice Posavlja unaprediti. Ambasador Slovenije sa svojim saradnicima posjetio je i Privrednu komoru Pirot, Slobodnu zonu Pirot i Start-up centar.